Sanima se. Gospodice, stanite! Stavam, šta mi je? Stanite, molim vas. Kako sam ja brojao, odavde su nestali klikeri. Čini mi se dva klikera. Da li ste vi uzeli? Nisu. Venus je uzela. Nije Venus uzela, vi ste jedini bili ovde. Kako, molim vas, pokažite mi vaše ruke. Da li u vašim rukama možda, jer ste imali torbu, ja ću da zovem policiju. Odmah ću da zovem policiju ako mi ne kažete da li ste vi uzeli kliker. Nisam. Niste, a da li ste vidjeli ko je uzeo kliker? Sad ću da zovem policiju i tu ima i kamere i sad će da se utvrdi ko je uzeo kliker. O, dobar dan, gospodjice, i vi ste bili na izložbi. Kažite mi da li ste vi uzeli možda klikere? Ja nisam. Molim vas, pokažite mi vašu torbu. Evo, ja ću da vam pokažem, imam samo peškir i telefon. Nemam ništa više. Čekajte da vidim, šta još imate u torbi? Samo ovo. Telefon i peškir za plažu? Nemam ništa više. Ali sad ću da zovem policiju. Alo? Treba da dođe policija. Ovde imamo dve osumnjičene za krađu klikera iz muzeja za muškarce i dečake. Molim vas, pošaljite jednu Maricu i tri policajca i lisice da vidimo ko je ukrao kliker. Ha! Nešto sam čuo. Nešto nekome ispao kliker. Znači, klikeri su u muzeju. Sad ću da zatvorimo vrata. Da ne pobegne lopov. Ali ja nisam ukrala. Ali nemam ni džepove. A ja nemam i isto džepove. Zato mi je nemoran. Ukrala sam jednu. Neko je od vas dve ukrao kliker. Molim vas, kažite mi koje je od vas dve ukrala kliker. Ja nisam ukrala. Klodin? Stajan. Ti ukrala klikere? Nisam. Samo sam mi šetala i nestale su dva klikera. Dva klikere su nestala. Ja kad sam drugi put došla u muzej, ja nisam videla klikere. Nisu. A da niste možda ne, da je Klodin, da nisi možda poklonila Venus dva klikera? Jesam. Jesi, znači ti si poklonila, da nisu možda to bili klikeri od ove vitre. Jer mogu da skoknem kuće da donesem ta dva klikera. Znači, ipak ste dobili dva klikera. Ali ona mi je dala, ona je kradljiva. Da nije, ona je dala tebe, a što ti kažeš da nemaš klikere? Molim vas, gospođice, vratite klikere u naš muzej. I te zmija. Evo, stigli klikeri, molim vas, vratite u vitrine klikere. I na kraju, neće trebati policija, jer smo ovaj slučaj rešili. Gospođice, Venus. Izvinite, onda javite policiji da više, da ne dođu. Halo, policija. Slučaj je rešen, nema potrebe da šaljete pojačanje. Sam sam rešio slučaj nestalih klikera.